Miau. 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 Jupi! Jupi! Hej! Hej! Šta se dešava? Da, šta se dešava? Mačkama je potrebna pomoć, Jasone! Da! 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 Hej, moramo da im pomognemo, vidi da su u vodi, moramo im pomoći! Alex, moramo da pomognemo macama! Da, moramo ih izbaviti iz vode, idemo po neke stvari, hajde! Okej, hajde da skupimo neko voće! 1, 2, 3! Ovo bi trebalo da im pomogne, hajde! Alex, daj im nekog voća! Da, imam voće! Okej, idemo! Ti ideš prvi. Okej, idem. Moramo da spasemo mace. Okej, prvi. Drugi. Okej, čekaj. Okej, skoči. O ne, voće tone. Jasone, moraš naći nešto drugo da mi pomogneš. Šta se dešava sa voćem? Zašto tone? Jasone, moraš da me spaseš! Moram da pronađem nešto. Pomoći ću ti! Okej, spreman sam. Pomozi mi, Jasone! Ti si tako daleko, Jasone! A ti si tako daleko, brate! O ne, auto je toliko daleko, Jasone! Pronađi nešto drugo! Okej! Idi brzo! O ne, auto tone! O ne! Šta mi treba? Ovo bi moglo da pomogne. Ovo je dobro. Okej, spreman sam, Alex. Jasone, mi smo spremni! I dalje je daleko! Previše daleko, ne, previše je daleko, Jasone. Moramo da se vratimo. Naći ću drugi put. Nadam se da je Jason našao bolji put. Moram da uzem merdevine. Hajde, Jasone, to je dobra ideja. Wow, Jasone, obuda. Da, ideš ovim putem. Odlično, Jasone. Da. Uspeo si. Da. Okej, ti uzmemo macu, ja ću drugu. Okej, idemo. Spasili smo mace. Ja ću da spasim ovu macu. Da, spasili smo mace. Odličan posao, Jasone. Društvo, mi smo policajci. I mi štitimo naše dijamante. Pogledaj. Imamo sistem kamere. Sada ih niko ne može ukrasti jer imamo kamere. Da. Okej, gospodine, proverimo zatvorenike. Idemo. Okej. Ne! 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 Treba će nam dobar plan da izađemo odavde. Šta? Uzmimo merdevine. Okej, idemo. Požuri, stavimo ih ovde. Požuri. Spusti ih. Okreni ih, okreni ih. Okej, idemo. Ja prvi. Ne. Pusti mene. Pomeri se, ja idem prvi. Ne, već ja. Okej, idemo zajedno.
jako je visoko. Popni se, nema policije. Okej, idemo do zatvorenika. Moraju biti tamo. Hajde! Čekaj malo! Ma daj, zatvorenici su pobegli, kako? Čekaj, pobjegli su uz pomoć merdevina! Šta to radiš? Siđi dole! Siđi! Siđi sa merdevina, siđi! Siđi odatle! O ne, moramo sići. Siđi, siđi. Odmaknite se od vrata! Hajde, hajde, ustajte, hajde! Uzimamo merdevine! Nemojte više ovo pokušavati! Ostaćete večno u zatvoru, je li jasno? Zauvek! Ne! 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 Nikada vas nećemo pustiti! Nikada! Ne! Pusti nas! Aaaa! Hajde da jedemo kropne! Smislimo novi plan. Imam ideju! Posmatram vas! Hoćemo pravo na poziv. Da, želimo poziv. Poziv? Da. Okej, imate pravo na jedan poziv. Za mnom! U redu, momci, minut! Možemo li da poručimo 2 pice, ukoliko znate gde je zatvor? Okej, vreme je isteklo, vratite se nazad! Ustajte, nazad u ćelije! Vratite se u zatvor! Nema više telefonskih poziva! Dostava pice! Čekaj da proverim! Ne moramo proveravati, to je njihova pizza. U redu je. Uzmite vaše pice, sve je u redu. Hvala. Pa, uživajte u pici. Ovo je naša prilika. Idemo. Sada smo policajci. Hej, mi smo policajci. Šta radimo u zatvoru? Šta, policajci u zatvoru? Izvini, molim vas, izađite. Šta sam uopšte mislio? Momci, izvinite. Ovo je bila lagana dostava. Čekaj malo! Dijamanti! Idemo da uzmemo dijamante! Sad ću da ih uzmem. Hajde da proverimo sigurnosne kamere. Ej, šta se dešava? Nekakva starica pokušava da ih ukrade. Šta? Hajde, idemo! Idemo! Da, imamo je. Sada možemo ukrasti dijamante. Uzmimo ih. Hajde!
Hajde, uhvatimo staricu, hajde! Evo ih dijamanti. Čekaj, starica ih je ukrala. Šta? Uhvatimo je. Vrati ih! Ne! Vrati ih! Ne! Vrati ih! Ne! Ideš u zatvor, gospođo. Ideš u zatvor. Moramo ih pronaći! Idemo, Vuda, požuri, uhvatit ćemo je, hajde! Čekaj! Pa žuri! Čekaj, zakasnili smo! Vi ste već uhvatili! Da, već smo ju uhvatili. O Bože, hvala vam puno! Da, zakasnili ste početnici. Da, početnici. Wow, ljudi, tako nam je žao! Možda bi mogli da se pridružite policiji! To zvuči kao odlična ideja. Zašto da ne? U redu, otvedimo je u zatvor! Hvala ljudi, odličan posao! Okej. Ajde, Hej, ajde. hej, Idemo. čekaj, Ajde, moram da idemo, zaključam, ajde. stani, šta se Drži. događa? Hej, Moram da Šta se zaključam. događa? Ajde, Pusti nas. ajde. Nećete Pusti vi nigde nas. sada. Ajde, brzo, moramo da idemo. Ne može. Ajde. Jaj! Ne, zatvorili Pustite ste nas! Čekaj, šta se događa? Uhvatili smo policajce.